Ja ne mogu da vam kažem dobar dan s obzirom da vas vidim šta radite. Ali ću da vas pitam odmah šta je rešenje, u čemu je problem? Rešenje je samo da je voda se odvuče u Lišavu ili negde dalje, da. I to tamo negde gore? Gore, tamo gde je nekad bilo. Tako je bilo, neki turski taj kanal, ne postoji. Ja ne znam, to je već zatrpano, ne postoji. Šta kažete vi? Isto to kažem ja, znači rešenje je da se ta voda kanal, da to je postojeći kanal bio tamo. Međutim, ništa se ne rešava. I to nije prvi put da poplavljamo ovako. Ušla je voda u podrum? Svake 10 godina. Da, puno do kraja, da. Šteta je napravljena velika. I sad vi, tamo ne može da se prođe, da nikolima nikako. Ajde, uzmite samo da plivate šta. Pa je neko došao da vidi šta da radi, da rešava? Niko, ništa. Ne, dolaze ljudi, doteraju šodar, pesak, ali nemam pojma ko je. Od nadležni, niko nije došao da vidi šta je. Ja sam sad došao s posla, ja nemam pojma, ali kao borimo se mi, ali vidim da je ovaj dečko, mislim da je civilna zaštita, više ga. On je sam došao. A vi gde stanete? Moja kuća je ovdje. Ali nije ušlo u podrum? Neko od nas, mi smo evo. A vi ste, za svaki slučaj? Da se dole da dođeš kod mene da viš koja. A gde ste vi? Gde je raskrsti se, gde su ono pravili letos. Aha. Sećaš li se ako onaj kanal? Da, da. Na ušće, znači gde se ovo. Sve je popravilo dole. Tu ponovo nisu spasili, ali ja dole nisam. Dođite dole da vidim. Samo ste pogrešili, trebali ste čizme da obuvete pa krenete. Pa dobro, ja ću da vam dam da malo snimite vi umjesto mene. Pa ne, ozbiljno. Znači, ovde čizme i da se gleda. Drugo nema. Ovo je... Najstarije domaćinstvo u Novoj Mali. Čikatoza, pokojni. Pa ima li ko da mu pomogne to? Evo, to smo mi svi, ali treba da što se puno jezera. Sale? Uj. Sali jedini, ja ti kažem, ja on vidim njega, postavljam da je on taj koji... Ma ne, on došao sam čovjek da pomaže. Od čižme kad ima neko hajda je. Pa verovatno je sam došao. Pa da, kod drugara pođel ne mogu da ga nađem gde, ne znam koja je kuća, pa onda prva kuća je. Sali, aj mi snimi nešto. Ne mogu da prođem, malo prođi da mi snimiš. Ne, samo drži ovako. Pa ne znam što možda vidim. Aj, molim te. Samo drži tako i... Ajte nosimo na krkačima. Kamera, okej. Ajte nosimo na krkačima. Kavak pravo izlazi tamo na... Na Rogoz, da. Na onaj nadvožnjak. Da. I onda dalje za koje... 37. je skroz u haosu, znači isto u... 37. divizija, po tuda s one strane. A to je tamo, od Sumskog rasadnika. Njemu, ako mu treba čizme da mu dadeš. Njemu. Ne, to su njegove. O, jao, sve me nakos. A šta ovo, djeca? A što te...
A ona puni mi patike sve. Ne znam ko će kada što. I te kada se naladiš i to su cilu s problemom. Ede ga ovaj. Što vam njom druže da ti možeš? Tu je ovija, tu je ovaj dečko kude ulega. Aha. Tu je pučenjara. Znam. Tu svi donosi i za svatke i za žurke kao znači. Ma ja s ovoga da uđem u kamion. Kuga? Oni li im tu dovoze? Oni dovoze zemlju. Da, Libore? Si poplavljen? Plivamo, plivamo. A? Potopi nas Pa čekaj, vi šta? A, pa izvlačite vodu.